Zajednički utisak nastavnika, profesora, ali i učenika je da se ne pamti toliko raspoloženja u školskim hodnicima i učionicama poput onog koje je vladalo ovog 21. februara kada su škole ponovo oživele. Zadovoljstvo zato što su ponovo na svojim mestima u odeljenjima učenici viših razreda osnovne škole Svetozar Marković i ne skrivaju. Posle koliko ste ovde u učionici? Ja mislim 10 dana. A reci mi kako ti je bilo kad ste pratili od kuće program? Da li ti je lakše ovako ili kada si kući? Pa lepše je u školi. Tu su i nastavnici, tu su drugari svi. Danas smo ponovili neke bitne stvari zato što smo bili podijeljeni po grupama i teško je i za nastavnike da objasne svim učenicima zato što neko i ne razume kada se pošalje materijal ili kada prati nastavu od kuće, pa je svima drago što smo se vratili ovako normalno u školu. Kako ste se snalazili tada? Da li ste jedni drugima pomagali, čuli se telefonom kada je bio taj način učenja na daljinu? Pa naravno da jesmo, zato što je neko imao i probleme sa uključenjima i mi smo se trudili da svim pomognemo da svako može da isprati nastavu. Jesu ti se promenili drugari za ovo vreme od kad niste bili zajedno? Svi smo isti. Niko nije porastao mnogo? Ne. Dugo priželjkivan povratak u škole donao je olakšanje i roditeljima i predavačima. Đaci su bili željni vraćanja u ovakav sastav i ovakav vid nastave i sve je proteklo kao da pauze nije ni bilo. Vrlo su igrani, spremni, kontinuitet je postojao zato što smo radili i online, tako da su oni imali jasno uputstva koja su vrlo revnosno izvršavali, tako da zaista nije bilo nikakvih poteškoća. Znači i online su, nisu izostale nikakve od časova, pa da kažemo program i neke instrukcije nisu izostale? Nisu. Mi se prilagodimo za online nastavu, to bude onda prilagođeno, zaista se trudimo da takvi časovi ne budu tipični časovi kao kada se nastava odvija direktno, neposredno u učionici, tako da gledamo da se prilagodimo na takav način što đacima odgovara i onda im zaista bude lakše i nastava na takav način mnogo bolje funkcioniše. Divno, kao nekada kada smo kretali na nastavu i vraćali se posle praznika i posle raspusta jutros svi učenici na nastavi, nemamo potvrđenih slučajeva COVID-19, kao što je bilo recimo to nedelju dana pre početka ovog raspusta. Kako ćete nadalje sa tim epidemiološkim instrukcijama, kako će se dalje odvijeti ako neko od učenika nastavnika bude COVID pozitivan? Pratit ćemo instrukcije koje smo dobili, to je, za sada smo svi u učionicama, ukoliko budemo imali više zaraženih učenika idemo na kombinovani model nastave, odnosno više od dva učenika po odeljenju, a ako bude ovako kako jeste, uživat ćemo u neposrednoj nastavi svi zajedno u učionicama. Šta znači za nastavnike, a šta još više za učenike sada što su ponovo pod krovom škole? Znači mnogo, pre svega ono socijalizacija i sve ono što smo mi izgubili. Nadam se da ćemo ovako i završiti školsku godinu bez podele na grupe i bez neke online nastave, da se vratimo nekim starim tokovima i da krenemo da radimo sve ono što smo mi radili, da se vratimo recimo i na kabinetsku nastavu u dogledno vreme, ali naravno u skladu sa preporukama koje dobijemo od Instituta za javno zdravlje, naravno Ministarstva prosvete. Između časova, šta su vam rekli nastavnici, kako su se učenici prilagodili ili da li je bilo neobično svima, kako je bilo, pošto ipak prošao veći period, duži period, kako su bili svi odvojeni? Naravno, imali smo jedan deo priče iz zimskog raspusta i vrlo malo smo bili u drugom polugodištu uopšte u školi, ali osmesi učenika i nastavnika govore sve. Kako će se nadoknaditi ona dva produžena dana raspusta? Da li znam? Za sada nemamo informacije od Ministarstva prosvete, mi čekamo instrukcije njihove o načinu nadoknade. Kada budemo to znali, mi ćemo se naravno uklopiti i uskladiti u postojeći kalendar. Da li je program koji je bio sada tokom ovog perioda i kombinovani odnosno za više učenike viših razreda od kuće, da li sada može da se nekako pređe malo brže da se prosto propitaju učenici da li imate neke sada posebne iz tog dela instrukcije za nastavnike? Mi nemamo nikakve instrukcije iz tog dela, trudit ćemo se da se nastavni plan i program koji je predviđen za ovu školsku godinu u potpunosti realizuje. Naravno, jedan ogroman aspekt bit će i centar svega priprema učenika osmog razreda za malu maturu koja je nama jako važna i jako bitna u ovom periodu, isto tako mislim i za roditelje. Što se nastave tiče, trudit ćemo se naravno da sve ono što je propušteno ili što nismo mogli da odradimo, da se odradi i da se školska godina završi onako kako treba.
kad smo kod male mature, kada već očekujete one ozbiljnije pripreme, kako će paralelno i da li će biti takmičenja nekih, znači fokus na učenike osmog razreda, da li već sada počinje? Fokus je već krenuo od početka drugog polugodišta. Mi smo krenuli sa pripremnom nastavom i naravno da će biti intenzivirana i u narednom periodu. Aktivno učestvujemo na takmičenjima i o tome govore rezultati naših učenika. Učestvovali smo i sad za vikend na takmičenju iz matematike. Bilo je prethodne nedelje takmičenje iz fizike i tu smo naravno uzeli učešće i ostvarili dobre rezultati na jednom i na drugom, učestvovaćemo i na narednim takmičenjima, a što se tiče male mature, jednom nedeljno će učenici svakako imati nastavu iz svih predmeta radi pripreme. Za srednje škole je u ovom trenutku najvažnije da su đaci ponovo u klupama, ali i da se organizuje praktična nastava. U samoj našoj školi situacija što se tiče broja zaraženih nije strašna, odnosno informacije od danas imamo dva nastavnika i jednog učenika zaraženog. To su naravno informacije od danas, a naravno nadalje ćemo pratiti i u skladu sa situacijom se tako ponašati i menjati uslove pohađanja nastave. Da li su sada ponovo cela odeljenja zajedno ili se kao nekada odeljenja dele na popola? Ne, nastava je za sve neposredno u školi, tako da svi učenici, danas su učenici druge smene u prepodne u školi, normalno će se odvijati sve ostale aktivnosti. Koliko je sada prošlo vremena kad su oni bili ovako zajedno, da li to znamo i koliko ovo znači za proces nastave i za rad? Pa bilo je u prvom polugodištu, znate da je bilo tih izmena i imali smo jedan period kada su učenici pohađali nastavu neposredno u školi, ali svakako je ovo jako značajno u pozitivnom smislu. Dakle, pohađanje nastave u školi je mnogo bolje i efikasnije nego kada učenici, da li su svi online ili grupa, prate nastavu od kuće, tako da prosto jedan kontinuitet u radu i naravno taj socijalan aspekt boravka u školi, druženja je jako značajan. Kako do kraja godine? Pa to je nepredvidivo. Znate sami kako se menja epidemiološka situacija, tako će i naše ministarstvo donositi odgovarajuće odluke, a kažem vam, ponavljam, mi se nadamo da će se ovo nastaviti do kraja školske godine. Da li škola može ili je još rano da planira one svoje stare aktivnosti, druženja, ekskurzije, festivale? Pa festival planiramo. Festival nauke planiramo za april. Što se tiče pozorišnih susreta, tu je malo teža situacija. Još uvek nismo sigurni kako ćemo to da li možemo da realizujemo. Ove ostale, sva takmičenja su već počela, već su pojedina okružna održana, naravno opet uz propisane mere, tako da se nadamo da ćemo oživeti, da će škola oživeti i da ćemo sve one planirane aktivnosti koje smo predvideli i realizovati. U svim evropskim zemljama nastava se odvija neposredno uz poštovanje epidemijskih mera. U narednom periodu tim za praćenje i koordinisanje primene preventivnih mera u radu škola na nedeljnom nivou analizirat će situaciju i donositi odluke. U prvom polugodištu ove školske godine zbog produžetka raspusta izgubljeno je 5 radnih dana, kalendarska školska godina produžena je za 3 dana, a bit će nadoknađena 2. Časovi se mogu nadoknaditi radnim subotama, nastavom u toku nedelje ili sažimanjem gradiva. Direktori škola za nekoliko dana dobit će dopis Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u kome će biti informisani na koji način će biti nadoknađeni produženi dani raspusta.